Poštovani prijatelji, pridružujem se vama da svojim protestom uputimo poruku stop Haškoj tiraniji. Moji prethodnici su u svojim elaboriranjem kazali da pred Haškim tribunalom ne možemo očekivati pravo i pravdu. Ja sam kao građanin, kao pravnik, ozbiljno uplašen nad svim onim što se događa u Haškom tribunalu. Ne mogu da prihvatim da se na neodređeno vreme odloži suđenje koje je po prirodi stvari hitno. Najgore je što se odlaže na neodređeno vreme, a to vreme je apsolutno neizvesno, što ukazuje da se ne radi ni o pravu, ni o pravdi, već da postoji neka pozadina. Kažem pozadina zbog toga što sudsko veće ni jednim svojim pravnim argumentom ne obrazlaže koji su to razlozi zbog kojih treba, mora i tako da se postupi u smislu odlaganja suđenja na neodređeno vreme. Ja sam prosto zgražen pred međunarodnom pravničkom javnošću, pred međunarodnim intelektualnim svetom, što sve ovo vidi, a ne reaguje. Posebno sam iznenađen da srpske vlasti ne vide da se u ovom konkretnom slučaju, a skoro i u svim slučajima naših ljudi kojima se sudilo i sudi u Hagu, ne sudi se samo tim ljudima za eventualno počinjena krivična dela ili iskonstruisana navodno počinjena krivična dela, već da se ovim suđenjem ne piše, već napisana istorija o nama, o vama, o zemlji Srbiji i o vremenu na kraju 20. i početak 21. veka. Kažem ovo zbog toga što su očigledno ti mentori preko svojih intelektualnih slugeranja napisali već i istoriju, ali im je, mogu reći, kolega i profesor Šešelj, jednostavno izdavanje te istorije presekao put svojom odbranom, jer, kako reče ovde jedan od sagovornika, od optužnice zaista nije ostao ni kamen na kamenu. U takvoj situaciji ja osnovano protestujem ne više protiv intelektualne i pravničke javnosti sveta i Evrope, već protestujem protiv pravničke i intelektualne javnosti Srbije, što se ustežu da progovore o ovoj tiraniji Haškog suda i o činjenici da se ne sudi tamo samo ljudima koji su nominalno apostrofirani i označeni, već da se sudi i nama i našoj istoriji. Kao što je saopšteno, ja sam pobuđen takvim interesovanjem, dakle ne politikom, ni u vremenu, ni u prostoru,
ne već odbranom slobode i prava čoveka, pokušao da se ova tiranija Haškog suda predstavi međunarodnoj javnosti preko Međunarodne unije advokata. Nažalost, Komora Beograda i Komora Srbije nisu našle za shodno ne samo da to stave na dnevni red, već da me obaveste o tome zašto ga neće staviti. Kao da se radi o odbrani nekog međunarodnog kriminalca i teroriste, a ne o čoveku koji se bori za odbranu srpskih prava i sloboda. Privodim kraju ovo i želim samo da vam kažem da u istoriji pravosuđa, u pravnim analima bilo kog suda na svetu nije zabeleženo da se jednom čoveku sudi 6 godina, a da on, gospodin Šešelj, još uvek faktički ne zna zašta je optužen. I najgore je, kako je to malo pre saopštio u svojoj reči kolega Čavoški, najgore je u celoj stvari što se za neka optuženja drže dokazi u nekim fijokama i tašnama, tako da gospodin Šešelj ne može da ostvari ono osnovno ljudsko pravo, pravo na odbranu, jer ne zna o čemu se radi u optuženju. Ja sam duboko uveren, jer sam čovek koji sam optimista, da ovo neće moći da opstane, da će oni morati da promene svoju taktiku i da će se, i to je deo za koji ja apelujem, da Haški sud odlučiti da nastavi i da završi još svoja 2-3 sata tužilaštvo u svojim dokazima, kako bi eventualno nakon toga odbrana dala svoj predlog šta dalje raditi ili da se taj slučaj završi. Ja ću završiti time što, po mom mišljenju, odbrana je sve rekla kroz poništavanjem dokaza koji su bili predloženi od strane tužioca. Hvala vam i pridružujem se poruci koja ovde stoji kao opomena ovog vremena. Hvala.